S obzirom na to da moja naredna gošća nam je bila u studiju pre manje od mesec dana. Ona je najavila neka razna dešavanja. Nažalost, nisu bila lepe prognoze, ali na još veću žalost sve se to obistinilo. Marina Tomašević je u mojoj emisiji, kao što sam rekla, pre manje od mesec dana, rekla da će Tursku pogoditi razorni zemljotres i to se upravo dogodilo. Tražili ste da čujete njene prognoze, šta će to sve da se dešava do kraja februara i ona i ovoga jutra sa nama. Marina, dobro jutro. Dobro jutro, Aleksandra, bolje te našla. Ajde, pre nego što krenemo, Marina, na ove malo ozbiljnije teme, da malo opustimo naše gledaoce, za početak. Marina, srećan ti rođendan. Hvala, hvala, živa bila. Mi smo se upoznale pre tačno godinu dana ovde na televiziji i od tada ti dolaziš redovno kao gost ove kuće, ne samo kod mene, nego kod svih mojih kolega i daješ nam prognoze. Srećan tebi, Marina, evo i nama godišnjica, srećan nam godišnjica, a i srećan tebi, evo, ovaj 40. rođendan. Hvala, 40. Ovim putem da pozdravim sve gledalci Happy televizije, da im poželimo dobro jutro, moje dobro ljude u Slaviji, vas i tebi i našu godišnicu, pa i moj 40. rođendan. Samo ćemo dodamo još onih 8. Da, ja to volim da kažem, šalim se sa svojim kolegama, oni meni čestitaju 23. A i svima da čestamo koji su danas rođeni. Naravno, i svima onim osobama koji su na današnji. Ima ih. I nekako bih rekla da svi ljudi koji su rođeni, barem koje ja poznajem na današnji datum, su veliki ljudi. I zaista uspešni. Pa, zečevi smo. A mi smo zečevi. 75. moramo da kažemo da nas nekada vidiš nosi adrenalin, nekad nas ponese, ali svi smo pobednici, zar ne? Jeste. Eto, Messi, pa Novak, pa ja. Znači, nema falša, nema greške, nego samo pobjede za pobjedom. Pobjede za pobjedom, ali nažalost, evo, sada ćemo da predstavimo tvoju veliku pobjedu. Jesam, ja sam treći. A ta pobjeda, to je upravo ovo što sam sada rekla za zemljotrese. Zaista je, evo, moram da kažem, nažalost se obistinilo ono što si rekla. Pa jeste, nažalost, ali ja, ljudi su bili spremni da sam ja rekao da ćemo titlovati emisije, da ću imati simulant, da kažem, simulanta koji ću raditi na više jezika i tako dalje, jer point je priča što 3. januara sam to rekla u mojoj emisiji da će Turska preživjeti baš težak zemljotres, Erdogan cijelo ove godine, naravno da je tri, mogu da kažem, zasigurno imati strašne probleme. Pritom sam juče snimila dodatno moju emisiju da sam ubacila da ćemo ime imati problem, evo ti Kraljevo što je prošlo Hrvatske i tako dalje, da mislim da je ovo jedna od najgorih godina. Sjeća se kada sam rekao da će biti krvava zima, i da ćemo, ljudi moji, imati nebrojane probleme. Ljudi me nisu shvatili za ozbiljno. Meni je telefon, veruj mi, kao u centrali. Ja sam, dosta mi ovo sve, da kažem, iskreno teško palo i trebalo mi je jedno par dana da se čovek oporavi. I treba će mi sigurno još par dana da napravim jednu pauzu, da zaista dođem k sebi, jer će ovo još toga biti kad je Tursko pitanje. Oni će imati zaista podršku i pomoć. Pritom i glumaca i raznih poznatih ličnosti i naših ljudi, tako da zaista, ali opet mogu da kažem da će oni imati još nepogoda, da ovo nije sve, ovo nije kraj, žao mi je što ovo pričam, ali ova islamske zemlje će stvarno imati nebrojanu problematiku, pa čak i mi ovo oko Kosova, ova situacija, ovaj metež, ovaj haos, ovaj skandal, kada su naši vodeći političari u pitanju, takođe u Crnoj Gori i da kažemo i Francuska će mnogo proći loše, time i Nemačka i kada pogledam celu situaciju ništa mi se ne sviđa i to je jedan kontinuitet koji ide od 15. februara sve da kažemo do kraja godine. Traje do kraja godine. Dobro, ti si, Marina, i prošle godine najavila da će ova godina biti teža nego prethodna. Naravno, mislim da će se težati da se vrati Curik u ono. Ja se ne bi nikad vraćala nazad, jer ja kažem, opet je godina zeca, diplomatije i pomoći i humanstva, što je jako važno i jako bitno, složit ćeš se sa mnom. Naravno. A prošla godina nekako ljudi nisu imali kompromis. Sad ću nekako, ova situacija u Rusiji, Ukrajina, katastrofa zaista. Ja čekam tu da se ove situacije u Ukrajini tu smenjuju neke situacije. Mislim da si čak i u nekom momentu bila pričala da se očekuje i smene možda ukrajinskog predsednika. Jeste, rekla sam i mnogo toga će se dešavati oko njega što on započeo sam tu bitku, pa to i neću valjati po njega za naredni period.
Što se tiče Aleksandra Vučića, našeg vodećeg predsjednika, on će imati stvarno peripetije, peripetije oko Kosova i ja sam opet rekla ljudima na lep način, šta god da se desi, desi, mi ne možemo sada da razbijamo grad i da pravimo haos i se tučemo po gradu i da budemo stvarno ono što nismo. Pogotovo ukoliko se ne razumemo. Tako je, pogotovo tu oko Vaskrsa, pošto sa nama hrišćanima počinje post od 27. februara, traje 49 dana, a također počinje i muslimanima. Ja im želim puno strpljenja i snage za sve ovo što su preživjeli i što ih te čeka u narednom periodu zaista. A Marina, mene negde bude čak i pomalo strah kada dođeš ovde kod nas u emisiju. Pa dobro, ja sam tu do nekog. Jer ja kažem, ne prođe nedelju dana, izdešava se nešto i onda sa strepnjom sve očekujem šta će to da se desi. Čini mi se da svaki put bude. Ljudi treba da shvate za ozbiljno. Kad nešto kažem da će to, ja sam stvarno svu koncentraciju usmerila na svet i na dešavanja koja će biti tamo, što ti može meni lako to sve da vidim i preživljavam. Prvo, ja sam posle toga jako i nervozna, napeta i razbolim se. Nije lako to sve videti, treba to svariti, razumeš, kasnije. I nije to baš tako lako kazati nešto što stvarno znaš i vidiš i nema šanse da promašiš o svemu tome. A kako sebe održavaš? Evo, ja sam i najavila da ćemo malo razgovarati i o ljubavi, s obzirom da naše posljednje gostovanje smo i rekli da, eto, približava se dan zaljubljenih, neko slavi dan zaljubljenih, neko slavi Svetog Trifuna, neko Svetog Valentina. Tako da... A sutra su i Sveta Tri Jeraha, ovaj 12. februar, i to je jako veliki praznik i veliki sveta. 17. je prenos Moštog Gnjatije Bogonosa. A da li je upravo ta ljubav, reka si, mnogo je teško, biće teških stvari, ova godina će biti teža nego prethodna, ne očekuje nas uopšte ni malo lepe situacije, niti u našoj zemlji i čak i na globalnom nivou, da li je upravo ta ljubav nešto što može da nas onako izvuče i spasi u celoj ovoj haotičnoj situaciji? Ljubav jeste lek. U ovoj situaciji u godini zeca ljubav jeste lek i zato kažem, ljudi, volimo se. Kaže, kad neko vrednuje nekretnine, evo, hoću ovim putem da se obratim narodu, ja što ne vrednujem nekretninu, ja sam zadovoljna kako ja živim i praktično neću da se žalim. Pojente priče, imam sve preko noći, ovako ovde nemaš ništa. I ovim jasnom apelom se vratimo Gospodu Bogu. Mi smo stvarno zabrazili i ceo svijet je zabrazio i ovo su negdje velike upozorenje. Meni je interesantno kad kažu naučnici, ovo je nemoguće da će zemljotres pogoditi Tursku, pa kuću, pa zgrade su ok, pa evo, desilo se. Znači, neko je to video, rekao i tačka. Ali, ljubav će biti mnogima leko u ovoj godini, što je preko potrebno i svađa više nije potrebna, bunti, sujeta, ego i tako dalje, provere razne koje su bile tokom prošle godine tigre. Da, ali kada pričamo o ljubavi, ne pričamo samo o ljubavi između muškarca i žene i pričamo generalno o ljubavi. Treba gajiti ljubav prema narodu, prema svetu i prema svemu. Znači, upravo tako. Da ne gledamo koje kapi, koje veroispovesti, nego praktično se svi volimo i da se ispomažemo ovoj godini humano, jer ova godina će zaista obeležiti zbog tih silnih zemljotresa, uragana, da kažemo, oluja, vetrometina, neprijatnih stvari i ovo nije kraj. Mi imamo još Golgote tokom cijele ove godine kad su zemljotresi u pitanju i nesreće. I zato se moramo voleti, slagati i poštovati. Nebitno ko je ko. Nebitno ko je ko, ali kada pričamo o ljubavi, tu je negde i poverenje. Pa dobro, što se ljubavi tiče, poverenje mnogi nemaju i nepoverljivo ulazi u neku priču ili ne žele da uđe zato što su nožda negde izgubili. Pa dobro, ja sam izgubila ranije kroz neki moj privatan život, pa ja nisam se tako lako upuštala da uđem i ne upuštam se i dan danas, zato što poverenje stvarno treba steći partnera kome ćeš dati sve od sebe. Najteže je dati sve od sebe. Srodna duša, mislim, nije lako je to, kaže neko, pa znaš. Ok, ali ne žuriti, ne hitriti, ući u vezu, da, pa tokom graditi i negovati tu vezu.
to je jedina situacija. Ali kada smo kod nege... Ne ući sa strahom, sa gardom, nego ući i prepustiti to Gospodu Bogu. Kada smo kod te nege, ljubavi, često greše i muškarci i žene. Pokušavaju ljubav da neguju kroz razne vidove poklona, kroz kupovinu nekih materijalnih stvari. I to su u stvari najveće greške. Jesu greške, ali vidim, ako da ti kažem, moram jedno i drugo da kažem. Nije greh pokloniti partneru, što da ne, ja mogu svom partneru danas. Pa dobro, naravno, svi mi uživamo da ne budemo sada tu neki moralisti, svi mi volimo poklone, jel tako? Pa greš, žena treba da ovaj muškarca uvek nagradi, da ga pohvali, on treba da bude zaštita ženi i da je bodri i u dobri i u zlu, mislim, a praktično kupiti i dati, podariti nešto, to je sad on, oj, znaš, on ima interes, ne, nema nikakav interes, zašto da ne, mislim, to je po meni normalna stvar. Naravno, kada je prava ljubav u pitanju... Pa prava ljubav kad je u pitanju, o njoj pričam, ne, ovo prolazno što je prolazno karaktere, pričam o prava ljubavi, naravno. E, sad kada smo kod tog prolaznog karaktera, pošto nemamo, Marina, još puno vremena, a ono što svi očekuju da kažeš... Makar za horoskopske znakove ili makar za neke generacije, sad svi očekuju. Evo, mi imamo smenu danas sa mojim rođendanom Merkura koji ulazi popodne u znak Vodolije. I onda imamo, znači, i komunikacija će nam biti potpuno drugačija, što će biti kudi kama bolja, ali sa polovinom ili sa krajem, ajde da kažemo sa krajem februara, kvarovi, znači, saobraćaju problematike Rima sa Uranom u znaku Vika. Ovo je idealan period sad za ovnove, Vodolije, Blizance, Vage, Srećove, Rakove. Škorpije će izaći tek od 21. i 2. da kažemo februara iz krize, ali imamo i smenu Elen Venere koju će ući u znaku Ovna i ona daje, pa prvo tebi šta hoćeš, mislim, Blizanci. Znači, Blizancima ove godine dobro. Pa Lavovima, pa naravno, mislim, to je jedna i prelepa konjunkcija Venere i Jupitera u Ovnu i tako da je to jedan odličan period, pun strasti, pun emocije, pun osjećanja, pun svega i svačega. Pa to oko Sretenja, bukvalno oko Svetog Trifuna će biti mnogo lepo izdešavanje, tako je. O, lepo. Znači, možemo mirni da uđemo u 14. Možemo mirno da očekujemo lepo poklon, lep poziv i tako dalje. I vidi, ako je muškara stiljiv, treba njemu prići, pozvati ga na piće. Pa treba prići direktno. Pa, Marina, to da čujem. Ali, znaš kako, Marina? Često ovde kod nas dolaze i razni psiholozi, psihijatri, psihoterapeuti. I sada kažu da smo mi u stvari žene krive, što su nam muškarci takvi. Da smo mi, eto, tražile tu rodnu ravnopravnost, da smo sve... Mnogo se očekuje od balkanskih žena, dakle, da budu i uvek lepe, doterane, sređene, da budu dobre majke, da budu dobre domaćice, da rade, da vode račun o kući, o deci. I žene su sada sve to sposobne da urade. I onda se muškarci osjećaju manje bitnim. I kažu da smo mi žene sada postale dominantnije i da se oni sada osjećaju ugroženi. Muškarci imaju strah od poštovanja i poštovanja prema jakim ženama, ali naravno da neki koji imaju manjeg samopouzdanja ne mogu baš tako lako da priđu. Pa priči ću ja. Naću načinom da priđu. Znači, jake žene treba da priđu same i da pozovu na piće, što da ne, mislim, to nije greh. Pa čak što više, te frustracije od odbijanja, pa da, Bože moj, da te odbije i da me odbije, pa što sad, mislim, moramo sve to da prihvatimo, sve to ljudski. To je najteže prihvatiti. Ne. Ne. Naprotiv, neke žene, mogu da ih izgradim javno, smučule su mi se, odbijanje ne mogu da prihvati, brate mili, mislim, ja ću odbiti nekog muškarca i šta sad on treba da radi. I prvo ja, zašto kažem tajna veza, ne u smislu parova, kaže tajna veza, šta posle? On ima, ako tajite toj vezi, onda će njemu da priđu druge žene, tebi će prizati drugi muškarci i vi automatski gubite smisao u vezi, počnete se svađate, se kačite, jeste u tajnoj priči. Znači, ljudi moji, nemojte nikada biti u tajnoj priči. Šta god ko pričao, uđite pa furajte se, srećom do ove. Eto, sa ovom pričom ćemo i završiti ovo naše fantastično gostovanje. Marina, eto, sačekat ćemo i taj 14. februar da prođe. Najavila se da će biti lep dan i da možemo malo da se opustimo. Imamo mi tu još lepih dana.
Zašto je ono pesmo Kunem, ti se Bogom neću više s tobom, Andreja? A zašto smo, evo, možemo zajedno da otpevamo, moja koleginica Andreja Veskova. Andreja, izvoli, uđi slobodno. Dobro jutro, desi Andreja. Dragi dame, može li jutro početi lepše nego... Ovo je onoska energija. Uz tri plavuše. Uz tri plavuše. Želim Marini u ime celog kolektiva da se pridružim, verujem da je koleginica to uradila, da čestitam 25. rođendan. 25. da. Pa neka bude... Ja sam zaokružila na 40, ali može i na 25. Nećemo da se punimo. Da, 40. su ove nove 30. I kako beše pesma? Kunem ti se Bogom, neću više s tobom, Andreja. Dosta sam puta čula to, tu pesmu, ali nekad nam jutro počne uz muziku, uz radost i uz pevanje. I uz pevanje. Čekaju nas lepi dani. Andreja, mi smo najavili da ćemo imati taj 14. februar mnogo lep. Nažalost, najavili smo i neke teške situacije. Eto, Andreja, rekli smo i za tvoj znak ovna da će imati fantazije sada, još kad uđe Venera 21. jao, i zaljubljivanje, pucanje. Evo, kad ste već pomenuli dan zaljubljenih, to će ujedno biti naša jedna od tema jutarnjeg programa i vidjet ćemo zapravo šta je Strada misli o 14. februaru i na koji način će zapravo obeležiti taj dan. To će biti svakako jedna od tema, ali neka bude da je februar stvarno mesec ljubavi. Neka bude. Mesec ljubavi, tako je. Marina, hvala puno što si bila naša gost ovoga jutra.